razumiješ? Ali kako Sting nema ritma, čovječ? Pa devre, sve one neki, ja ono što sam čuo od njega... Sve pokra, to ću ti ja reći, ja se tu slažem s tobom. Sting je sve pokra. Ne znam pravo da ti kažem šta je radio. 90%. 90% stvari je pokra. O tome bi Lemmy mogao mnogo više da pričaš. Je li Lemmy tu, nije? Nije. Aha, dobro, pa kad dođe, a reci mi, ti koga cijeniš od tih svjetskih, da li ima neko na planeti ko ne govori ovim našim jezikom, nekim našim jezicima u stvari, a da ga cijeniš? Vidi, ne bi mogao o tome da ti pričam puno, jer nisam ti ja to slušao to strano. Koliko je, što ti slušaš, u čemu uživaš? Vidi ovako, što se tiče domaćih pevača. Dobro, znači, Šaban je Majka Mara. Majka Mara. Zakon. On ti je zakon, znači alfa i omega, što bi rekao. Tačno. Idemo dalje. Što kažu, tu su drugi kvalitetni pevači, pa imaš jako dobrih pevača. Da. Ne znam, Sinan je tu. Sinan, piši ga. Tu je Miroslav Ilić. Samo sekund, pošto pišemo Šaban. Šaban, Sinan. Znači ide Šaban prvo, tako? Piši. Šaban Šaulić. Šaban, tako je. Majka Mara. Jeste. Onda, znači, Sinan Sakić. Jeste. Pa tu Miroslav Sakić. Slavuj. Miroslav Ilić, ne Miroslav Sakić. Pazi, ali još jedna stvar ovako van svih konkurencije. To mora svako... Tozovac. I ko sluša ove druge, ove zabavljake? Tozovac. Ne. Toma Zdravković. Piši ga. Toma Zdravković. To ti je recimo ovako... To je kao neka prva liga. Yes. Idemo druga liga. Pazi, nemoj o tome sad. A da li slušaš... Da se ne naljuti ljudi, razumiješ da nisu. Nema niko ovo i ne sluša. Da li slušaš rock kakvu muziku ili ono... Ne, ti kaže, to je, znaš kako je to? S bubnjevima ono. Znaš kako, to ti je ono dok onako, ajde dok ne popijemo ništa, dok se to, znaš, ono kao priča da ne smeta. Aha. Znaš, to ti je to. A dobro, znači ti misliš da čovjek ne može da se opjani i proveseli bez narodnu muziku? Mislim. A kako se pjane i u Englesku, i u Njemačku, i u Ameriku? Pa to je njihova narodna muzika. Da. Pa svaku u svoju narodnu. Bravo. Ja sam čuo, izvini što te prekidam, ali ja sam čuo, znaš, ono što se tiče tih jezika i tako to. Pazi, u francuskoj i engleskoj, već mala deca govore i francuski i engleski jezik. A ne govore srpski, za čudo? Ne, ali pazi, već mala deca znaju. Pa normalno da znaju. Pa razumeš, ali mi ne znamo. Kako ne znamo? Pa mi znamo srpski, a ne znamo engleski. Kako ne znamo engleski? Pa kažem ti, mi ovdje ne znamo kao mali, mi moramo u školi da učimo. How are you? Zato oni to bolje razumeju, razumeš, te Stingove i šta ja znam. Ali tu nije bitan jezik? Kako nije? A bitna je muzika. Pa dobro, pazi, znaš šta, mi smo, znaš ti kakvi smo ti mi? Mi više volimo da gledamo nego da slušamo. Zato zovemo, znaš ti kad ja odem, što kažu, bar po Crnoj Gori odakle sam porijeklom, ja sam kući, znači. Ali da kaže, znaš kad odeš, kaže, pa imaš ti tamo neku pjevačicu? Evo nešto Goran ovamo se prepiruje. A reci mi, Reci. Što se radi sad? Pravo ti kažem, verovo ili ne, sad sam slušao vas. Kad? Kako? Evo, samo što sam vas slušao. Prelije pa cura s Jadrana. Jel vam poznato to nešto? Kako nije, boga mi, to je jedna odlična pjesma. To sam baš kad sam čuo da je ovo vaša emisija, pa rekao, da vidim šta ono beše, da ne ispadnem, razumeš? A jesam, slušao sam i sećam se nje sa festivala. Te cure? Ne misli cure. Pa da, ali mislim pjesme. To. Reci mi, da li bi ponekad svoga brata prekorio zbog nečega što uradi, a da ti nije javio? U kom smislu da mi nije javio? Pa recimo da kupi auto, a da se tebi ne dopada ili nešto. Vidi, ja ti kažem, ja sam pokušavao da ga opasuljim. A gdje je mi sad? Pravo ti kažem svojim poslom, ja ne znam gdje. Živite li vi zajedno? Ne. A gdje ga je on? Radi čovjek, nešto pojma nema šta radi. Ja ti kažem, ja sam pokušavao da ga opasuljim kao brat rođeni. Ti si korektan. Ja sam pokušavao, rekao mu, slušaj, nemoj da se tu zezaš sa tim, da sviraš te zabavnjake, to ti je, razumeš čovječe, menja ili zemlju, narod, da promeniš ne možeš. Idi neđe. Idi neđe, razumeš što ti kažeš. A on kaže nein. On kaže, znaš šta, kaže, ja ovo volim što radim, ja to ne mogu drugačije, ja sam to i to, razumeš, jednostavno ovo ono, ne mogu protiv sebi. Mi smo se, Lasere, pripremajući se za ovu emisiju, ti si služio u vojsku, ili tako? Jesam. Gdje si bio u vojsku? Ja sam u Kraljevu. Mi smo malo istraživali i naišli smo na čovjeka koji je s tobom bio u vojsci
Stevana Mojsilovića Konta. Ti ga dobro poznaješ, desetar je bio tvoja jedinica. Nije njegova jedinica, nego... Nije njegova jedinica. Uglavnom, imali ste neki spor, nešto bilo je neki problem, a Crnogorac? Nešto oko nekog pojma nemam, kao puške neke, kao neko je bio zamijenio ili nešto tako. Nešto ne mogu da se setim takvog. Stevan Radosinović Konto? Ne, to mora da je greška neka. Možda je to Lemi. Gdje je bio Lemi u vojsku? Lemi je u Beogradu. Nije u Beogradu. A je baš bio u Kraljevoj. Laser, da li misliš da dolaziš u Crnu Goru kad izađe taj novi album? Znaš kako, ja sam i bio letos malo. Pa sam, evo što kažu, čisto da pokušam da izvučem. Moj burazer je radio u hotelu Plavi Horizonti. I što se čini dalje u Crnu Goru? Što se čini, pa ti mi reci? Ne, nego kad si bio. Pa evo. Da li ljetos? Pa kažem to, on je tamo svirao u Plavim Horizontima, u Radovići. Aha. A što se radi dolje? Pa tamo je radio 2 mjeseca. I onda je bukvalno, radio što je radio, i je rekao si, burazeru, rekao, ne ide ti to tako, neće ti ovdje da napuniš ovo sve pre, Ti ga sve ubijaš u pojam, Laseres, ili to, za to je Lemi nesrećan? Ne, pazi, ja mislim da je pogrešio u postavci. A okle ti znaš da je on pogrešio u postavci? Znaš kako, kad on, evo ima i on svoj neki sajt. Kako ide njegov sajt? Lemi.co.u Lemi.co.u Ali nema ovo talasi ovo. Ali vidi. On je jednostavniji, Lasere, nego ti. Vidi, on je jednostavniji, ali znaš šta je to? I taj sajt, razumeš? I to mu je radio prijatelj. Umjesto da je zaradio pare, razumeš, pa da je platio nekoga da uradi to čestito. A ko je tebe radio sajt? Neprijatelj. Pazi, ja i nemam sajt. Ovo je page, odnosno ovo je samo stranica. Znači jedna jedina strana i to mi isto uradio prijatelj, ali ja još sajt nisam pravio svoj, ja kad ga napravim onda će da se vidi šta je sajt. www ide ono kako bješe kod tebe. Online. suonline.net kriva crta. Ne, ali desna kriva. Desna i ona talase, tako je, i laser. I ko ti je najbolji prijatelj, Laser? Vidi, znaš kako, usi u svoje kljuci. Uvijek najviše na sebe možda računaš. A što znam? Znaš zašto? Ima jedna jako bitna stvar. Sa sobom si do kraja života. Znaš ti koja ima još bitnija stvar? Koja? Seks. Znaš kako kome? Pa mislim to kao nešto uobičajeno, tako se kaže. Da li ti poštuješ seks kao instituciju, kao nešto što jednostavno je parafraza svega onoga što se čovjeku dešava kroz život, a želi da naravno uznapreduje u nekakvim efemernim stvarima? Vidi, prvo ne znam šta ti je efemerno. Kao nije bitno. Nešto sa strane. Nešto sa strane. Hoćeš da kažeš da li može se švrljati? Pa da li seks može biti okretnica u životu? Dobro, vidi ovako. Ono može da bude, a i ne mora. Svaki čovjek, znači, može da to uradiš sa pogrešnom osobom. Kako da ne, pa ovaj momak s kojim sam ja bio 3 godine nije mi ništa prijavio. Jel' tako? Fukara. Mislim da katarzično gledaš neke elemente bitne za emancipaciju same lično. A reci mi ovo, kako to da Lemi sve pogrešno radi, ali je tebe dobro pjesmu uradio? Vidi, on je talentovan čovjek bez daljnjega. Kako nije? Znaš, ali jednostavno ne mogu da on to jednostavno ne može da stoji iza toga, razumeš? Da. On iza toga, on zna šta ja osjećam, kako, pazi, meni je mobilni zakon, što kažu, znaš ti, pa, ja sam iz Crne Gore, a znaš koje je pleme da kažem, brojnije? Kako ne znam. Uči. Eriksoni. Pa to ti kažeš. I dobro, sad i Nokia malo... To je gore Mislim da Siemens ide gore Cetinje i gore Katunska anarhija. Jel' tako? Jeste. Vidiš, to bolje znate sigurno od mene jer ja, povremeno dođem samo. Motorola su ti bokelji, ali se kopaju uglavnom gore na Njeguš. Vidiš. Tako. Uglavnom, da skratim priču i da se vratim na temu, da odgovorim na pitanje. Znači, što se seksa tiče. On može da odigra ulogu, znaš. Kako ne može? Ali, kažem ti, nije to dobro kad on zavlada pa radiš ono šta hoće, mislim, samo na to. Zavladi pa vlada. Ne, ali nije samo na to da misliš, razumeš? Nije. Znači, bolje je, naravno da je neophodan, ne može bez njega. Kažu, ne može... Jednom u mjesec dana mora čovjek. Znaš kako, koliko... Ko umije njemu dvije. Ko drugom njemu kopa, sam u nju pada. To je sve na neki način i povezano. Sa seksom. Sa svim?
Jeste. Ne sa seksom, nego sa svim i svačim. Da.